uđeš u zmaja, ali da li će ti izađeš, to je diskutabilno, prijatelje. Prijatelju će zmaja da uđeš, god gamesar. Što prijatelju ćeš u zmaja, kako povesti ovo na more, gde su Mirko, Svirko i Slavko, stvarno ne znam prijatelju. Stvarno ne znam prijatelju ko je gde i čime se bavi i tako dalje. Znate mog druga, Paju, kakav sad Paja, prijatelju. Kakav sad Paja, prijatelju, čekaj, stani, kako beš ide, nemoj džabe, Dene, ne pet, će ti nije vidio, dobro, eti. Zmaj sa crnima, prijateljom, zmaj sa belima, prijatelju, zmaj sa ovima, zmaj sa onima, eti. To je rolovano, da ima kako igraš, dobro? Ljudi, bacite lajk ako nije problem. Ljudi, ako mogu da vas zamolim jednu stvar, to su dve stvari, bacite lajke, dobroveče svima, dobroveče. Dobro se držo, eti, pa za zavesu, brati. Kako da se drži nego za zavesu, jel ovo knjiga, ćemo da vidimo, prijatelju, vrlo brzo, vrlo brzo će, prijatelj, da vidimo ko je šta i odakle, pa ćemo na tome, otvorio si lovca, čekaj, isto nije ovo da zatvorim ovde, samo tu magrinje stavim, težak se čovjek za saradnju, čekaj, stanim sa idejom, tu pa tu, dobro, Avengers B, kako ide, koji treba, zašto je rekao, ovo da se utefteriše, ova, prijatelju, će tek da se piše, veriti, deki, veriti. Visi tu. Dobro, prijatelju, više ne, visi tu. Posle strima idem na čuvom ovce. Be. Vidi, ovo, visi školu ste, prijatelju. Ajde, pakuj se. Tako je, majstore, zašta si majstor? Često ono što kažeš ti? F5. Prijatelju, F5. Otvori mi svoja vrata. Ja volim ove sa titulom, koje te rekao, zašto je rekao. Često ono što kažeš ti, veriti. Pakuj, prijatelju, ćebeti. Prijatelju, mogu da ti kažem nešto, pakuj, ćebeti. Pa dobro, šta je ovde dobro, prijatelju, šta je ovde dobro, šta je ovde dobro, ja jedini obučen košulju, kakva sad košulja, prijatelju, kakva sad košulja, prijatelju, čekaj da mu radim žvakicu, jel treba neko drvo da zamenimo, čekaj, prijatelju, kako me Bog dao, pogledaj poziciju, čekaj, stani, testar odavde, testar odavde, tako je, prijatelju, čuti, nisam vidio ovde, čuti, nisam vidio, nek mi nosić po crveni, ko je to rekao, stara narodna, jer treba neka drva da pomerimo, treba neka drva da zamenimo, zemljače, prijatelju, dalje nemoj da igraš ovo, dobro, stara narodna, zemljače, odiću te na more, ma šta kažeš, jeti, ma šta kažeš, prijatelju, promenimo neko drvo što si na kraj srca, nije davno radila testera, jeti, stara narodna, čak i stani, stara narodna, baci to djubre, košulje, fen, čašlje, papilatne, bez toga ne možeš se strindem, deki, pa sam ne znaš ovo ono, gde mi je Jovelje, brat moj, da nabaci na tikvu, Joveliću, sunce li ti poljubimo, ćeš ti da nabaciš na tikvu, ili ja da skinem kajš, koji kajš, koji to rekao, ljudi, baci neko daju, vidi čovek, zapalio tablu, sunce ti poljubim, zapalio tablicu množenja, prijatelju, možda G4 neko da imamo, ja ću, malo ono, znaš, izjedemo nešto, nemoj sad ovo, nemoj ono, pa kako, prijatelju, nemoj danas, nemoj sutra, vidi poziciju kako čovjek stoji, brati, gde je Tasimer, pa ko je to rekao, B, ko je sad pa taj B, prijatelju, ovde si viđen, prijatelju, koliko se ja razumem u neka drva, čekaj, prijatelju, malo, visiš tu ko luster, ko je to rekao, prijatelju, pakuj ćebe, to je moj savjet. Dobra, prijatelju, ćeš tu, ili ovde, ne, ovde ću da te udarim jednu žvakicu, i kad se pomeriš, siđem do reke i baciš tu đubra, tako je, prijatelju. Je li, prijatelju, tu, i pakuj ćebe, pa lako. Jaj, majstore, dimba, tumba, ajde, majstore, pakuj se, koji to rekao je, top C2, pa neće da može, nemoj sad, nemoj sutra, pa šta, vidi ovo, brate, vidi ovo, ovaj da je džabe, a, vidio si ovde, Ovde si vidio, et. Jesi lisica, et. Prijatelju, jesi lisica, da ti deki kaže, jesi lisica. Tu pojedem ovde džabe, dobro, ovo je visi kolustar, dobro. Pa nisam vidio, zemljače, visi mi tu, mi visi stalno figurica. Stalno mi, prijatelju, tu visi neka figurica, et. Čekaj, prijatelju, vidi ovu poziciju, et. Sad suvati za tikvuje, ko je to rekao, et. Dobroveče, neko reče, dobroveče, prijatelju, pakuj ćebe, kako ćebe, kakav sad Dejan, odakle ti znaš Dejana, pričaj malo o tom Dejanu, pa ne visijet, ko visijet, zemljače, zašto visijet,
vidi ovo, prijatelju, pojedem ovde, čekaj, prijatelju, išao datle, eti, čekaj, prijatelju, išao datle, pa da dogovorimo ti, ja, eti, šta radi ovaj zemljak, sunce ti zemaljsko, šta radi ovaj zemljak, čime se bavi ovaj čovečuljak, iz čovečuljinaca, kako se kaže to kod vas, demontirano se ovaj, eti, kako prijatelju, pa lako, prijatelju, eti, čekaj, prijatelju, lako, sinalko, eti, čekaj, stani malo ovamo, malo namo, eti, moli, šta ti kažeš, prijatelju, pričaj mi malo o tome, eti, šta ti kažeš, prijatelju, pričaj mi malo o tome, eti, jedi, dene, nemoj da si gladan, eti, vidi ovo, prijatelju, brate, vidi ovo, demontira me čovečuljak iz čovečuljinaca, da, vidi ovo, prijatelju, vidi ovu poziciju, sunce ti prijateljsko, kako se on snalazi u nekim pozicijama pre podne do 2 sata, eti, i posle podne 3 sata, čak isto mi da promenimo neko drvo, prijatelju, eti, prijatelju, ti pola zastavica, eti, prijatelju, samo me zanima jedna stvar, ti pola zastavica, joj, sve na vreme, eti, sve na vreme.